E ve pope kadionica. Uzni, uzni. I da popijemo po jednu rakiju za srećan posao. A ja ti ne pijem nikak. Jaka pop, ne može da popije da kadimo vodic. I pop ima da ne da popije rakiju. Ma pijem ti ja, pijem nego sinoć sam prečerao bile. A neke trebe je pas popele na stolove, poskidale se vi svi, vako ja malo. Nisam nešto, ali ajde, lako. Pope, ajde da počnemo. Voda, voda, vatra i snijeg, kiša i vjetar pomaže Bog domovome i onome i ukućanima svima prisnima. Joj, Allah se uvali. Sveti Nikola. Nije Nikola, pope, Pantelija. Pantelija za dve nedelje. A šta me prekidiš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Pa znam, nemoj me prekidu. Znači sveti Pantelija i neka vam prođe lijepo ovaj vaš dernek. Slavo. Jopet me preki, jopet me preki, pa znam slebe, slebe, ja, sleba, pa šta, pa ja ne mogu vako radit, ne mogu radit, vako i dosta i tandara i mandara i evo ti, osvećena ti je vodica i živjeli. Amin. Amin, amin. A pope, oče prvo to, je li to neka novi obred? Ja, to ti nova litija, dobili smo pravilo službe, sve su ti vaki obredi. Ovaj glavni popa iz Stambula potpisao i vako, onda tako. Kako se to menja sve brzo? Ja moram poći sad, moram požuriti. Pope, da te pitan samo, ovo što ti dođemo, vi pola groša, jel možu naturi ako mo? Ja, daj, šta? Šta? Vi... Ode, da uzeš ovo parče slanine, znaš kakva slanina, vredi više od pola groša. Pogle! Nemoj, nemoj! Ko duša, nemoj! Nemoj, pope! Uzi, pope! Nemoj, nemoj! Ja postim! Ja postim! He, ali danas nije post! Danas nije post, pope! Uzi, pope! Uzmite! Ja, ali ja postim! Ja postim! Ja postim! Nije! Mi iz odljenja za posebnog specijalnog odeljenja popova za opela, mi mnogo češće postimo. Znaš? Ja. Pa jeste kad se ovako malo pomoći. Ima neke logike. Pa ne, drugo. Čekaj, bre. Pa uzi, pa jedi posle.